znate, mi smo imali nesreću da su do sada svi filmovi groteskni pravljeni u pozorišnom maniru, sa premalo novaca ili tako. A u stvari te fenomenalne slike sa munjama koje se prave, ili kada on pušta toj visoke struje sve sebe i onda iz njegove kose padaju iskre. To su fantastične scene, ali za to vam treba zaista viši nivo i sredstava, talentovan režiser i po mogućnosti genijalan glumac. Pa dozvolite mi da sanjam malo ja. Radije da dobiješ ono što želiš nego neku treću utešnu nagradu. Ne znam, knjiga o Tesli će se pojaviti ovoga sada u januaru. Pa šta ja znam, mislim, da li bude nekih redakcija, bilo bi super kad bi bila i na taj način viđena. Pa šalite mi. Da smijem upražati Dobipa Edisona. Šta? Da bi ja mio Edisona. Nisam mislio to. To bi bilo zaista interesantno. Predlog kakšen, Jurča. Da bi meni, jes nisam. Ja bi si željela da bi to Tarantino režirao, no? Dobro. To je to. Ne znam ko bi, pa Spielberg bi bio dovoljno dobro.